I da se ljudi dobrošli novi klip, dan ćemo gledati neku novu igricu na našem kanalu. Sa nama je Dragan. Tako da ljudi, počnemo, igrat ćemo ovu igricu, dakle nikad nismo igrali ovu igricu, evo sad ćemo da igramo. Hajde da počnemo ljudi moji, dakle igrat ćemo ove kao za finale i to, zato što, eto igramo se. Idemo loading i igrica je jako cool, možete da je nabavite na Steamu. Sad ne igramo mi, evo sad krećemo, evo, mi smo ovaj prasa svijet ovdje i nelaga. Samo da kažemo da je igrica na Steamu beta. Da, ovo je beta verzija, ali nema veze, da uzmemo sword. Ljudi, znači mnogo dobra igrica. Sad vi mislite, what the fuck, što snimaš ovo govno u 2D-u? Pa nema veze ljudi, ali igrica je stvarno dobra, znači mnogo mi se sviđa. Zato što fora bitke, razumete, i skupljate pare, razumete, ono, ne pare nego, pa dobro, pa da, kupujete nove likove, a i možete da skupljate pare, ono, možete na Steamu da zaradite. Zavisi ono, ali morate online da igrate, ja igram single player, ali eto, single player igram. Dobro, evo. Gdje si krenuo, mačka, sam moja mama. Ja sam ovaj bik, ovaj. Vidite ovaj smrdljivi. Okej. Sad ću ovdje. Hajde utrču. Kako sam ga rotno, brate. Znači, ljudi, znači odigrat ćemo do cijelog finala, znate. Kratko traje. Da, nije baš kratko. Ovo meni. Aha, meni se strane isto. Ovo je zajebano sad malo. To, ljudi moji, ajde, govno ubi. Okej, ljudi, nećemo da psujemo baš sad. Ne, shit. Neću. Idem da ubijem ovo. Oh my god! Što sreće pa imamo ovaj double jump! Fuck! Ne veze, vidite. Mi smo umirali do sada, ali evo sad prvi put. Ali nema veze ljudi, znači nastavimo dalje kada se... Da, nije kramp nego kao... Čekić. Kramp. Pazi. Ovo se menja, ja rekao što je, what the fuck. Evo, jedan je već crkva, ovo je kao vanzemaljac. Ljudi, mnogo je dobra igrica, verujte mi. Dakle, na Steamu možete besplatno da je nabavite. Znači, igrica se zove nešto Sweat, kako već. Naravno, bit će na početku kako se zove i možete da prekopirate, nađete na Steamu i jednostavno igrate, ali beta verzija, ali nema veze, ljudi, mnogo dobra. Da, bit će u opisu kako izgleda Steam stranica, kako ono izgleda, evo gubili smo jednu. I ostavimo još samo ovaj šlibanija. I poslije igramo drugi i poslije igramo finala. Ovo me gledali. Znači gledamo onako kako sada ga udari, znaš. Evo, tu, clean up! Kakav clean up, ljudi moji, ne mogu da verujem. Uspjeli smo, ljudi, znači 83.020 total score. I idemo na sljedeću. Dakle, ovo je sljedeća runda, igramo s ovima i posle, evo ga još jedan moj burazer, morat ćemo protiv burazera, ali ne, izvinite, morat ćemo protiv burazera, ali ne, veze. I sada tu je jedan ovaj, žuća mi ga zovemo žuća, on nas nervira mnogo, zato što se kući i, ali nije ovo online, ljudi, nije ovo online, nemojte briniti, pa da sad nekog hejtamo, ne? I da, ako niste znali kako da nabavite prijatelja na Steamu, sad možete, kad skinete ovu igricu, ono piše kao kad igrate online, možete kao ima add friend i dodate prijatelja i onda posle možete sami da dodajete, ali dobro, ja već mogu da dodajem odavno, tako da. Ako ne znate kako se zovem na Steamu, zovem se neka budala, tako da eto, nađite mi, pa mi pošaljite na Steam zahtev. Pa malo se družimo, ono, da igramo Team Fortress i tako, neke stvari, nešto stavi. Hoćete, evo, ubilo me budalo neka. Sad ćemo jebe majku. Oh shit. Motherfucker. Ljudi, ja bijem u prazno.
jedan smo roknuli, otišao u pišku materinu. Pišu materinu. Gdje si pošao, tu si došao. Te nabijem sad. I probušim sisu jedno da bude veća jedna manja. Ljudi, mislim da ćemo da izgubimo. Ali ne daj se, radovaj sine. Idem. To. Shit. Pisao, shit. Oh my god. Gdje sam ja? Ljudi, ja ne pratim, možete mene. Možda se nećemo čuti baš najbolje, ali eto, čut ćemo se barem. Bar se nadam. Ako se možete čujemo, ljudi. Ali mislim da se čujemo, Dragane kaže nešto za što šutiš ceo klip. A što baš kažeš? Pa ne znam da te pokažem što. Shit. Ode mi se kirč. Sam ja. Dobro. Shit, ne pas. Pisola. Shit. Motherfuckers, ono. Bitches, Prvo da kažem ko nače oružje. Da, ljudi, i gledajte gdje su nas odbacili. Shit, nema da umreš. Dobra. Fuck you. Oh my. 2, 3. Dobro. Vidio sam ovaj me odbacio. Sad ću da gubim. Da, 4 puta možete skočiti taj double jump. I možete lagano onako da skačete. Znači, mnogo je laka igrica. Ali nekako i komplikovana. Zato što morate onako dosta... shit. Ljudi, odigrat ćemo još jednu, pa ćemo, ne znam, ali odigrat ćemo još jednu, ajde da probamo barem. Dakle, ljudi, evo, kako malo. Znači, sad nas gleda publika, eto, snijam za YouTube, kao. Posjetite moj kanal. Inače, možete i da kupujete kao neke verzije za ovu igricu, kao imate da nije beta, da možete kao nemam pojma šta već, ali da nije beta verzija, već da ono ima bukvalno sve i svašta. Ali ja igram betu zato što nemam pare na Steamu, tako da ako bi bili dobri i date mi jedno 15 evra na Steamu, bio bi zahvalan. Ali ne morate, ako nećete, naravno, vaša odluka. Sad nađe fora, neko piše u komentaru ko će tebi da 15 evra. Ljudi, znači, mnogo me nervira sad. Nisam vidio. Evo gledam neke likove tamo, vidi. Fuck you! Shit, motherfuckers! Gunsteri iz kraja. Pisao. Shit! Shit! Gdje si krenu? Vidi, počeo sad, gdje si krenu? Dođu vam, to jebem se. Kako sam double kill sad uradio? Moraš bre, farmer, ajde mi bešte tamo. Mrš bre! Što me napadaš bre kad znaš da si slabija žena jedna bre? Žena slabija jedna. Umro sam, ali umro sam. Znate, umro sam. O ti Bože. Nemoj se. Dođu vam. Go. Ne. Focus, this motherfucker. Ljudi, ovo je bilo loša puno. Jako. Nema veze ljudi, ovo što ste gledali ovaj klip, ako jeste ostavite, mislim ako ste gledali ovaj klip, ostavite do kraja. Ako ste gledali ovaj klip do kraja, ostavite like, share, komentar. Dragan i ja vas pozdravljamo, a do sljedećeg klipa.